Pretresom njihovih stanova policija je pronašla oko pola kilograma marihuane, dve vage za precizno merenje i izvesnu sumu novca za koju se sumnja da je stečena prodajom droge. Obojica će biti dovedena na saslušanje tužiocu uz krivičnu prijavu. Za isto krivično delo osumnjičen je i 37-godišnji Novosađanin protiv koga će policija podneti krivičnu prijavu. Pregledom osumnjičenog i pretresom njegovog stana policija je pronašla stabljiku i 25 grama osušene marihuane, oko 3 grama amfetamina i nekoliko tableta sa liste psihoaktivnih supstanci kao i opremu za merenje i pakovanje narkotika.